Gospodin Panajotoviću, da li će ovo biti pobjeda sa ukusom Korčine ili ne, vidjet ćemo, čuli se neke rezultati, ali ćemo da sačekamo sve, ostalo još jedno kolo. Kako razmišljate? Ono što je bitno jeste da smo danas dobili to ubedljivo i brzo se vratili iz loše situacije od pre neki dan, gde smo izgubili 6-0. Pokazali smo karakter, pre svega igrači na terenu, i brzo se vratili, da kažem, u pobjednički ritam koji su bili pre Ropotova. Da li će biti dovoljno, to ne znam, ali znam da ćemo sigurno i protiv Popovca ići na pobedu i pokušati da dobijemo tu utakmicu i sigurno ostane. Sad ću napravim digresiju, ali to moram da vas pitam radi javnosti. Kada ste putovali za Ropotovo, čujem da ste na granici, da tako kažem, sa Kosovom imali problem. Tako je, znači imali smo problem, nekako stigli smo, utakmice počelo u 16 časa, mi smo možda 10 minuta pre početka utakmice stigli. Nisu nas pustili da prođemo, navodno neki papiri vozač nije imao, međutim radi se o jednom iskusnom... Na granici? Da, tako je. Iskusnom vozaču... Na takozvanoj granici? Tako je. Miše Blenda, znači možda pola Evrope prolazi sa tim autobusom, na kosovskoj granici nisu nas pustili. Pa smo morali da zovemo privatni autobus da nas doveze do Ropotova, to je sve bilo maltretiranje. No naravno, nije to sigurno, jest uticalo, ali sigurno nije glavna priča bila što smo izgubili utakmicu. Jednostavno, Ropotovo je bilo bolje, dobilo i idemo dalje. Kako razmišljate sad, šta čekate danas? Kada budemo ovo objavili, sve će sve znati i imate to poslednje kolo. Tako je, očekujemo da... Čujemo da Balkanski vodi, jer to je nesigurno. Pa na polovremenu je bilo 1-1, koliko ja znam. Ropotovo vodi protiv Morave iz Lajčega Hana 6-1, što je dobro za nas. Čekat ćemo rezultate do kraja, ja vam kažem, znači ne znam još zvanično. Znači Morava je direktni konkurent. Tako je, znači nam samo vrlo verovatno pobjeda protiv Popovca. A Morava s kim igra? Morava igra protiv Vranjske Banje. Igra kući sigurno. Tako je, protiv Vranjske Banje, da. Vi igrate protiv prvoplasirane ekipe. Tako je. Ono što možda je dobro u ovom trenutku, imam informaciju da 4 igrača iz Popovca su već otišli na Island, tamo rade ili šta god već, igraju, znači startni su igrači, dobri su igrači. Možda to daje neku nadu još više. No sigurno, evo, ja znači obećavam da ćemo ići tamo na pobedu, pa šta Bog da. Ja čestitam, dobro si igrao danas. Da, utakmica na visokom nivou, znači bilo i trčanja, taktički dobro, maltene smo sve realizovali i prilike koje smo imali, čestitam momcima na pobjedi.